Upravo je završeno polaganje testa iz srpskog jezika, pa da čujemo utiske kako je bilo prvog dana. Prvog dana ja sam zadovoljna kako sam uradila i sa drugaricama i drugarima kako sam pričala i oni su rekli da su zadovoljni. Kao što sam malo pre rekla, na probnom prijemu je bila veća tenzija, ali sad kako smo vežbali sa nastavnicima je opuštenije i laki su zadaci. Jesi uspela da uradiš sve? Jedan zadatak nisam. I šta očekuješ, kakve su tvoje procene? Pa očekujem da bude dobro, da i razredni bude zadovoljan i ja da budem zadovoljna i da. I da čujem plan za upis, šta bi žela da upišeš? U tehničku i drumski saobraćaj i posle da završim fakultet vezano za to. I to je to. Kako je bilo na testu iz srpskog jezika? Pa dobro, mislim da će biti dobri rezultati i nije bilo toliko teško. I si uspela da uradiš sve zadatke? Da. Znači, šta očekuješ sada? Pa očekujem dovoljan broj bodova i da upišem školu koju želim. Koja je to škola? Šta si planirala? Tehnička škola, tehničar drumskog saobraćaja. Osećaj je kao nisi zadovoljan. Zbog čega? Šta se desilo? Pa, malo sam se zbunio. Jesi uradio sve zadatke? Da. Ali? Ali, plašio sam se da nisu lagani, nego su teži. Dobro. I kakva su tvoje očekivanja? Hoćeš li uspeti da... Uspeću. Da dobiješ dovoljan broj poena? Da. Da. I reci mi, kakve su tvoje želje? Šta bi upisao? U gimnaziju za audiovizualni.